15. oktobra vaša neće biti, zato što naša lokalna samouprava, krizni štab naš i menadžment preduzeća poštuje mere koje je propisala Vlada Republike Srbije i krizni štab. Mi nastojimo da poštujemo sve mere kako bi i mi učestvovali u suzbijanju ove zaraze koju je prouzrokovala pojava virusa COVID-19 i nastojat ćemo i dalje da poštujemo sve te mere. Moram istaći da je situacija u Šidu izuzetno dobra, da mi na našoj teritoriji opštine nemamo zaraženi od COVID-19, ali pošto šidski vašar ima dugu tradiciju i imamo veliki broj i kupaca i prodavaca van teritorije opštine Šid, iz Hrvatske, Bosne i svih delova Srbije, gde se pojavljuje ima zaraženih, mi iz tih razloga ne želimo da organizujemo vašar, da se ne bi na taj način mi pospešili možda pojavu COVID-19 i kod nas. Nastojat ćemo da se borimo svim snagama, da radimo u skladu sa propisima i da i dalje Šid ostane ovako jedno zdravo područje. Mi organizujemo pijacu, svakodnevno je pijaca radi prema utvrđenom radnom vremenu. Svakako da smo sve mere koje je propisao krizni štab primenili i strogo ih poštujemo. Međutim, situacija sa pijacom je nešto drugačija. Pijaca je više lokalnog karaktera, uglavnom su i kupci, prodavci sa teritorije opštine Šid. S obzirom da kod nas nema zaraženih i da se poštuju mere, mi smatramo da pijaca treba normalno da radi, iz toga razloga radi i opet je to u stvari sa odlukom Vlade Republike Srbije i sa odlukom kriznog štaba da rad pijaca do daljnjeg nije obustavljen.